To je neće napad. Evo ga. Oho. Ovo je baš zapeo. Aha. Ovo je zapeo. A vidiš ti podmornicu, znači podmornica. Ruska nuklearna podmornica. U zraku borbu neka muziku mora dobro postaviš kod podlogu. Slabo... Znate, ovaj ako se ovdje okrene, ode se u kurac. Možda ti prihvatim? Viš da je kaj kula koliki je, brate. Ne, pa dugo, viš ti koliko sam ga, brate, zamarao. A viš ti, gledaš tam kako stoji? Da. I kuje, samo kuje. Ne odustaje? Aha. Ne odustaje, znači. Znači, glavu ima bolje, znači. Jedan, onako lepo. 5 kg. To je to. To je to.